Uz pomoć poznatih likova iz bajki, sinoć je počelo dečije kulturno leto u Staropazovačkoj opštini. Platoji u Novim Banovcima i Novoj Pazovi bili su puni znatiželjne dece, ali i roditelja. Milica, koliko imaš godina? Sad ću 8. I došla si večeras da gledaš predstavu? Da. Za kim si došla? Za tatom i za mamom. Volim kokice i još našto tako. Životinje. Životinje i... I pozorišne predstave? Da. Došla si večeras ovde sa kim? Sa tetkom, sa psom i sa bratom. Kaže mali, on to baš ne razume, ali neka vidi, neka vidi. Da kažem, poraste, vidi kako se smeje. I on voli ovako nešto, voli decu, voli sve ovo što može Reno. Beogradsko dečije pozorište Hajde obraduj dan ponovo je došlo pred najmlađu publiku sa novim predstavama. Mi smo se mnogo užalili, deci. Mislim, godinu dana skoro ništa nismo radili. Hvala Bogu da je počelo da se radi i nadam se da će da se nastavi ovim tempom. Lepa priča o jednoj devojčici koja ima sreću ili malo manje sreće, da je posećuju likovi iz bajki. Zašto? To se vidi u predstavi. Da je važno biti dobar drug, poručili su likovi sveta bajki, ali i sedmogodišnji Maksim Vulić. Došao sam zbog jednog dečaka iz Novog Sada gdje ima 6 mjeseci bolestanje. I želim da pomognem, da se uključimo, da kupimo lek koji košta 2 miliona evra. Dečiju predstavu u svetu bajki u petak od 18 časova mogu pogledati mališani u Vojki. Od 20 časova istog dana veseli tročlani ansambl dolazi u Staru Pazovu. Pokrovitelj besplatnog pozorišnog programa tokom jula i avgusta su Centar za kulturu Stara Pazova i opština Stara Pazova.